Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Hristos vaskrese iz mrtvih, smrt i smrt popravi sušima, grobe život darova. Hristos vaskrese! Hristos vaskrese! Hristos vaskrese! I rad za svima donese. Evo, ovaj naš mali koncert, naše želje da preraste kasnije u festival nečije duhovne muzike, jer tako nešto još nije postojalo. Prošle godine smo imali mali koncert i videli smo veliku radost ove dece i svih ovaj, koji su tu bili. Tako da nastavljamo ove godine. Nadamo se da će to preraste nešto veće. Za sve ovaj, greške u organizaciji krivi smo mi, od kojih sam prvi ja. Ja sam bio na službenom putu 3 nedelje, pa ne zamerite, što kaže, nadali smo se većoj sali i da se malo bolje organizujemo, ali kad kuća nije besna, odnosno... I tako. Znači, ovo neka se zove Festival radosti. Hvala što ste došli. Dragi prijatelji, dobrodošli na humanitarni koncert dečije duhovne muzike u organizaciji manastira Svete Trojice iz Bijelih Voda kod Ljubovije. Na istom mestu videli smo se i prošle godine i nadamo se da će naše druženje prerasti u tradiciju. Zahvaljujemo se Domu kulture Čukarica što nam je izašao u susret i ustupio ovaj prostor. Sav prihod namenjen je nastavku izgradnje konaka u manastiru Svete Trojice. Zahvaljujem vam se što ste došli u velikom broju da svojim prisustvom i prilogom podržite ovu akciju. Da li su deca učesnici napredovali u odnosu na prošlu godinu ili ne, procenite sami. Prepuštamo vas da uživate u duhovnom pojanju, a večeras će nastupiti. Hor predškolske ustanove Poletarac i Stare Pazove. Dečiji hor Vaznesenske crkve Beograd. Pasović Irena i Ana iz Loznice. Grupa Zlatousti iz Kragujevca. Hor manastira Bogorodice Trojeručice. Podmlada grupe Srpča, a to su deca iz porodice Trijić, Ganović, Maliđan i Popović. Hor Rafailo Banatski. Grupa Blagodar. I grupa Srpče. I hor Sveta Srbija. Svi učesnici će se kratkom najavom sami predstaviti. Uživajte. E sad zvanično, Hristos Voskres. Mi smo hor, dečiji hor Vaznesenske crkve u centru Beograda sa blagoslovom oca Arsenija Arsenijevića. Počeli smo da postojimo prekjuče. Tako da vas... istinu! Ba istinu prekjuče. Tako da ćemo prvo pevati ovaj pesmu Gladni Srbi Boga žele, našeg oca i vašeg oca Serafima. Ogladneše Srbi i venule Boga, mnogo svi su žedni stvoritelja svoga. Žaba piše složno, milo Boga traže, žarko Boga žele, njime da se snaže. Vidiš Bože mili, svi smo tebe glavi, sušimo se brzo, postajemo jadni, greh je naše prosti i sobom nas hrani. Na zemlji smo gosti, brzo teku dani. Ako grehe gledaš, niko ti ne osta, zvuke naše traju, stradanja je dosta, suze
smo mnogo, gdje nam se kosti. O, kako si slada, srpče tebe želi. Ti nas hraniš sobom, svako sebe seli. Daj nam hrane ove, slavimo te kroz vekove. Daj nam hrane ove, slavimo te kroz vekove. A drugu pesmu koju ćemo pevati a cappella, pošto ja sam mislila da ima klavir, ali nema klavir, nema veze, jeste pesma Usliši nas Bože naš. Autor teksta je naš sveti vladika Nikolaj Velimirović, naravno, a muzika Žane Bičevski. Thank you.
staž bazove. Mi smo preškolski hor, Dobrodarac i stare bazove, iz Srema, i pevat ćemo večeras jednu pesmu koja se zove Zlatna pesma Majke Angeline, zato što je Majka Angelina u Sremu, a prosto deca se to želela. Druga pesma će biti Nedelja u hramu. Da se sveti ime tvoje.
nebeska. Jedna je svetom arhangelu Gavrilu, a druga je ikona brzopomoćnica od Jovane i Kablara. Svetom arhangelu Gavrilu, rođenja spasitelja, blagovestitelju, toplo se molimo, svi njemu pojimo i slavu Bogu uznosimo. Toplo se molimo, svi njemu pojimo i slavu Bogu uznosimo. Kada on je rekao Djevi Mariji, blažena si ti među ženama, blažen je plod utrobe tvoje, rodit ćeš Hrista Spasitelja. Blažen je plod utrobe tvoje, rodit ćeš Hrista Spasitelja. O Gavrilo, sunce naše milo, tajno slovo u tebi se skrilo, pa se na dan blagovesti, on najveća radosti, svetu objavilo. Pa se na dan blagovesti, on najveća radosti, svetu objavilo. Tada ti siđi sa nebesa, obesniče Božjih čudesa, zemlja se sva obradova, kad začu se tvoj glas, zdravo Marija. Zemlja se sva obradova, kad začu se tvoj glas, zdravo Marija. Aliluja, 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 aliluja. Gospodu hvala i slava, što nam posla Hrista Spasitelja. Gospodu hvala i slava, što nam posla Hrista Spasitelja. Od Jovanja i Kablara, Majka Božja čuda stvara, sa svih strana decu zove Bogu milom u redove. Sve radosti objavljuje, stare mlade isceljuje, na sve strane čini čuda, to se priča, eto svuda. Šta god treba, Bog će dati, i što prije Hrista zvati, iz 20. Božjeg veka, sve nas zove, sve nas čeka, da se leči, ispoveda, čista duša Bogu preda, da se duša Bogom siti, i svi ćemo zdravi biti. Koji dođe i opet će, zažaliti nikad neće, zdravlje imaš, Boga imaš, i ničije ne uzimaš. Ikona je čudotvorna,
svakog uči da ne greši. Šta god treba, Bog će dati, i što prije Hrista zvati. Iz 20. Božjeg veka sve nas zove, sve nas čeka. Da se leči, ispoveda, čista duša Bogu preda, da se duša Bogom siti i svi ćemo zdravi biti. Zlatousti iz Kragujevca i pevat ćemo vam dve pesme. Prva je posvećena starstvu kraljeva. Samo neba, neba, nebesko, zemlja nema.
Hristos Voskrese! Hristos! Evo mi dolazimo, Jelena i Jaš kaže, oni su prekuće počeli da funkcionišu, a mi počeli da se rađamo, kad je počeo se rađa manastir Bogorodice Trojeručice. I tako jedan duhovni skoro nam došao i kaže, pa vi ste se već rodili. Eto, hor manastira Bogorodice Trojeručice. Tako da smo, ja pre 20... da blagoslov da mogu da sa decom vežbam sa harmonikom, pošto sam bila profesionalna sa harmonici, a sad nisam ništa, tako po malo nešto znam. I eto, prvu pesmu koju ćemo pevati, to je Svetom Nikolaju Milikijskom. Nju je napisala jedna devojka koja je nepokretna i šida, Jelena Jorgić. A melodiju je napisala naša Dragana Mirković. Nije Dragana Mirković estradna zvezda, nego zvezdica našeg manastira. Druga pesma je ovaj, jednom malom dečaku Luki koji nikako nije teo da sluša, istinito Luki nikako nije teo da sluša roditelja i posle na kraju kad je teo jedan pas da ga gricne, on je počeo da sluša. Thank you.
Car nebeski želi u svet ovaj doći,
Ostaće jedno naš čuvar kuća.
grada iz centra Banata, koji se, nadam se, još vrlo kratko će se zvati Zrenjanin, a valjda će proraditi Srpčići od nas, koji ćemo da proradimo u ime. Inače, mi nosimo jedno drugo ime, jednog hilandarskog monaha, Svetog Rafaila, koji je živeo u 16. veku u manastiru Hilandaru i bio je poslan u Banat, u svoj rodni kraj, na utehu narodu koji je živeo na tim prostorima. I danas pred sobom vidite dečiji ansambl velikog pevačkog društva koji postoji već više od, što bi su mi u Banatu rekli, frtalj veka. Imamo i mešoviti, i muški, i ženski hor, a večeras ćete čuti dečiji hor. I prvo što ćemo večeras otpevati, to je pesma našeg dragog oca Serafima, Duboka molitva umiljenja. Slatku hranu s neba, dušu
Mlada moma, a druga pesma je sa našeg prvog albuma i zove se Visjela i Krđe. Hristo, spaske se. Ja bih samo dodao mojoj čerkici sa blagoslovom oca Serafima jedno obaveštenje. 15. maja u crkvi Svetog Vasilija Ostroškog, to je na Bežanijskoj kosi, pripremili smo jednu prezentaciju filma o Svetom Jovanu Šangajskom. Kako je čudesna čestica Svetog Jovana stigla u Beograd. Ja sam imao eto, tu sreću da budem na kronizaciji Svetog Jovana pre 20 godina i na 20 godina proslavi, tako da eto, i tom prilikom mi ćemo imati promociju našeg CD-a. Ulaz je besplatan, a sve što se bude prodalo ide u humanitarne svrhe. Je to žnjela mlada
Marko, ja tebe poznajem. Oh,
Grupa Srpče. Zajedno sa podnoskom. Snimili su vam novi CD koji se zove Tamo Vamo. Tamo Vamo se bažimo mi redom. Kako je nastala ta pesma? Pa molili smo oca Simona da napiše jednu pesmu za Republiku Srpsku, za Svetog Stefana, za njihovu slavu, i jednu pesmu za Sretenje, za našu slavu. On je napisao pesmu koja se zove Diplomatsko je poslanstvo o obostranom državljanstvu. Tamo vamo, tamo vamo, sad vadimo mi ne damo. E, to je ta prva pesma. Tako da vam ćemo početi. Mi ne znamo i nikome.
Dođi Bože, kroz vekove, umnoži me, dođi Bože.
Kosovski Božovi. Nova pesma koja je napisao otac Ivan. Baš za ovo vreme. Ljudi likujte, a i vi tamo iz publike.
za kraj. Svi za nas. Ljudi likujte, narodi čujte, Hristos vas krese, radost donese. Ljudi likujte, narodi čujte.
Sada Uče! Uče!